17. septembar je dan kada je 2009. godine oformljen sektor za vanredne situacije kao jedinstvena služba na teritoriji Srbije za zaštitu i spasavanje. Ujedno tog dana je i Presveta Bogorodica Desagorjeva Kupina koja je i slava svih vatrogasaca spasilaca. Ja koristim ovu priliku da svim kolegama iz sektora čestitam dan sektora, a svim vatrogascima čestitam slavu. Tim povodom ove nedelje smo organizovali niz manifestacija humanog karaktera. Pre svega smo imali akciju davanja krvi, gde se značajan broj naših pripadnika uključio i priključio tome. Zatim imali smo vežbe u Babušnici i u Pirotu, javno pokazne vežbe, gde smo opet bili usmerili na naše najmlađe, na naše predškolsku ustanovu Pirot i u Babušnici u osnovnoj školi. Ono što je bitno, danas smo ovde na taktičko-tehničkom zboru i cilj nam je da predstavimo svu našu opremu, tehniku, ono sa čime mi raspolažemo, da pre svega opet ponavljam naši dečici prikažemo šta je to što mi sve radimo i ujedno koristimo priliku da na ovaj dan ispromovišemo jedan novi projekat, a to je Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo, koji je pod pokroviteljstvom Ministarstva unutrašnjih poslova.